ministre, moje ime je Miloš Palić, ja sam glavni instruktor u Aikido klubu Spartak u Smederevskoj Palanci i Mladenovcu, pod mojim vodstvom dva kluba. Treniramo mlade polaznike, znači decu od 5,5 godina do 7 u prvoj ekipi i od 7 godina do 14 godina, znači u naprednijoj ekipi za decu. Naravno, tu su i stariji članovi koji nisu ograničeni godinama po ekipama. Trudimo se da u sklopu naših treninga, kao što ste videli, ubacimo elemente koji se baziraju na razvoju motoričke inteligencije kod dece, što je jako važno u njihovom razvijanju i uopšte u njihovom svetu. I naravno, pored toga, ubacujemo i odbrane koje su prilagođene njihovom baš uzrastu, nebitno da li se one dešavaju u školi, negde ispred zgrade dok se oni igraju. Naša obaveza je da njih naučimo da bar koliko toliko roditelji budu sigurni kad ih puste negde na ulicu ili na putu do škole, da će u nekoj situaciji uspeti da odreaguju, i to je važno uopšte, i taj akcenat se stavlja na to, znači prvi taj deo kada osete opasnost, da oni kroz trening nauče i da izbegnu tu prvu situaciju. Koliko su stari ovi djeci koji smo gledali sada? Ovi klinci su stari od 11 do 13 godina, oni su sa mnom već dugi niz godina, treniraju, idu na seminare, prate redovno, i nedavno smo imali jedno polaganje za zvanja gde je nekoliko klinaca i klinceza osvojilo plave pojaseve i zelene, tako da je to još jedno dešavanje gde su i deca iz Mladenovca, iz Beograda nekad došla i videlo uopšte kako mi radimo, i bila je jedna jako pozitivna atmosfera i druženje u klubu, gde su dolazili i instruktori iz Beograda, Šinan Dragoljub Noveski, koji je tvorac stila Aikido no Me kojim se bavimo. Aikido no Me u prevodu znači oko Aikidoa, i onako situacija kako je sagledamo u trenutku i kako se odbranimo, u stvari to je to, znači ne ograničavamo se nekim pokretima iz tradicionalnog i sličnih stila. Da li idete na neka takmičenja? Aikido kao veština ne podržava takmičenje, ali ja treniram odrasle članove koji dolaze ovde, tekvondo, i sa njima planiram da, to jest planiramo da odemo na neko takmičenje i eventualno da zabeležimo neki dobar rezultat. Ja kao pojedinac idem, i koliko mi mogućnosti nalažu od mojih treninga, idem u Beograd, spremam se. Tako da, pretprošle godine sam bio vice šampion države do 80 kg u B kategoriji za tekvondo, u formama prva, druga mesta osvajam, tako da koliko uspem da se spremim ja, rado izađem. Osim ovoga ima i fitness za žene, ali tako, u programu? Jeste, tako je. Osim ovog kluba otvorio sam još jednu granu sporta u Smederevskoj Palanci, a to je fitness taibo za lepši pol, tako da je to još jedna novina. U stvari, lepo je da kroz jedan ritam uz muziku žene ovladaju nekim osnovnim elementima što se tiče udaraca rukama i nogama, a uz to je pozitivan efekat zato što one uspeju tu da steknu i dobru kondiciju, a ono što je njima najvažnije je da se doteraju onako kako oni žele. Gde mogu da se jave zainteresovani? Svi zainteresovani mogu da se jave preko Facebook stranice Klub za borilački sportovi i rekreaciju Spartak, ili da dođu lično ponedeljak, sreda, petak od 18 sati u tržnom centru Uzor, u centru grada.